Pozdrav svima, u ovoj lekciji ćemo rešavati ovaj zadatak da vidimo čemu je jednak ovaj izraz. Dakle, mi već imamo da je on dobro definisan zato što su x i y različiti od nule i x različito od minus y. Sad što se tiče ovog prvog razlomka x na kvadrat prepisujemo, a dole vidimo da ova dva sabirka imaju zajedničku y, pa to y možemo da izvučemo ispred zagrade. Kada y izvučemo iz xy, ostaće samo x, prepišemo ovaj plus, a y na kvadrat nam je y puta y, pa kada iz toga izvučemo jedno y, ostaće nam u zagradi drugo y. Plus, slična situacija kod drugog razlomka, s tim što ovde možemo da izvučemo x, pa će nam u zagradi iz x na kvadrat kada izvučemo x ostaće x, prepisujemo operaciju sabiranja plus, iz ovog drugog kada izvučemo x ostaće nam y. Minus x na kvadrat plus y na kvadrat prepišemo i ovo kroz x y prepišemo. To je sada dalje jednako, mi želimo da uzmemo ove razlomke da dovedemo na najmanji zajednički sadržalac. Dakle, najmanji zajednički sadržalac će biti x puta y i puta ova zagrada. Dakle, množimo ovde da bismo dobili najmanji zajednički sadržalac. Ovde ćemo morati da pomnožimo prvi razlomak sa x, drugi sa y i treći ćemo množiti sa zagradom x plus y. Znači, to će dalje biti jednako. Ovo x na kvadrat kad pomnožimo sa x, dobit ćemo x na treći gore, a dole ćemo imati x puta y što množi x plus y plus y na kvadrat množimo s y, to će biti y na treći kroz x y kroz x plus y minus, gore ćemo imati množenje s ovom zagradom, dakle x na kvadrat plus y na kvadrat prepišemo, x plus y prepišemo, a dole ćemo dobiti x y što množi x plus y. To je sada dalje jednako. Dakle, imat ćemo dole zajednički xy što množi x plus y, a gore ćemo imati situaciju da imamo x na treći plus y na treći i minus ovu zagradu x na kvadrat plus y na kvadrat što množi x plus y. To je sada dalje jednako. Mi možemo ovde da izvučemo, odnosno možemo ovo da rastavimo pomoću formule za zbir kubova. Kad imate ovako a na treći plus b na treći, to se rešava po formuli a plus b što množi a na kvadrat minus a b plus b na kvadrat. Dakle, x ćemo staviti da je a y da je b gledajući ovu formulu, pa će to biti x plus y što množi x na kvadrat minus xy i plus y na kvadrat minus druga zagrada x na kvadrat plus y na kvadrat što množi x plus y kroz xy što množi x plus y. To je sada dalje jednako. Mi vidimo da ovdje imamo zajedničku ovu zagradu x plus y, x plus y. To može da se izbaci ispred zagradu. U zagradi će ostati x na kvadrat minus xy plus y na kvadrat. Onda imamo ovaj minus, ubacujemo ga u ovu zagradu, pa će to biti minus x na kvadrat minus y na kvadrat, zatvaramo zagradu kroz, a dole imamo xy što množi x plus y. I onda možemo skratiti ovo x plus y i ovo x plus y i to će dalje biti jednako. Ovde se poništi x na kvadrat i minus x na kvadrat, y na kvadrat i minus y na kvadrat i ostane gore minus xy, a dole ostane kroz xy. To je dalje jednako, minus prepišemo, xy se skrati gore i dole, ostane gore 1, dole 1, to je minus 1 kroz 1, odnosno samo minus 1. I ovim smo rešili ovaj izraz. Dakle, ovaj izraz je identički jednak minus 1, zaokružujemo kao tačan odgovor, odgovor pod B. To je to za sada, pozdrav!